Kada daš sve od sebe i kada pružiš onu vrhunsku uslugu koja je drugačija, kad se trudiš mnogo više od konkurencije, onda imaš pravo i da tražiš. Da je iskrenost bez saosećajnosti brutalnost. Tako da uvek imajte u vidu da je preko puta čovek. Nije klijent, nije kupac. Čovek, preko puta je čovek. Čovek. I na kraju ovdje nije cena nego vrednost. Ako probaš da se dopadneš svima, to je najbolji način da se nikom ne dopadneš.